tome, ljubav i veki. Da pročitaš svako jutro mamino pismo ili je emocija toliko jaka da ne možeš da odoliš? Pa malo pre sam rekla, ne mogu da... Pokušala sam eto da... Da ispoštujem to što mi je mama rekla, ali mislim da je najbitnije da ja budem srećna, da ja budem zadovoljna. Shvatam verovatno da se moja majka ne slaže sa mojim izborom, ali prosto... Ona treba mene da gleda srećnu i zadovoljnu ovde, a ne uplakanu. Šta ti beše se poručila? Rekla je da imala zdravstvenih problema, rekla je da te on tipovo, mislim, u tom fazonu da je on planski, s nekim planom i ciljem ušao u zadrugu da tebe obeščasti, da te prikaže kao najgoru, najnemoralniju i tako dalje. Da, pa mama mi je napisala da je... Ali opet ti si sama rekla da si satkana od emocije, da se vodiš time i da ne može to ništa da promeni. Pa mislim, ako su trebali nešto da mi prebacuju, trebali su da mi prebacuju kada sam ustala ovde i ostavila Dejana i stupila u vezu sa Filipom. Tako da, ne znam, mislim, ja sam pričala sa Filipom, Filip je meni rekao da nije imao nikakav plan da stupi u vezu sa mnom. Ja Filipa jako dobro poznajem i mislim zaista da nije imao plan. Sad jedino, ne znam, napolje oko nešto što postoji, što je moja mama pročitala ili... Mislim, moja mama čita razne portale, veruje u sve živo što god da pročita. Komentare na mrežama, verovatno, tako dalje. Ma, sve živo čita, da. I verovatno neke stvari misli da su takve kakve jesu, ali što se tiče Filipa i mene, znam zasigurno da nije imao nikakav plan. Ma naravno, nije imao nikakav plan. Mislim da nema pravo niko da se ovde buni. Šta sam ja uradila? Ja sama odlučujem sa kim ću biti, šta ću raditi. Ne može niko da upravlja sa mnom. Ako ja grešim, ja ću snositi posledice, neće niko osim mene. Imam 25 godina, već dugo sam samostalna i ne zavisim ni od mame ni od tate, tako da ni mama ni tata ne mogu da mi određuju neke stvari u životu. Hvala ti, Aleksandra Marija Kulić. Je htjela nešto da dodam? Ne znam kako gledaoci gledaju, meni je ovo stvarno smejurija. Posle onakvih reči koje je izgovarao, pogotovo u njoj, jeste i Maji i Milici. Meni je apsolutno jasno šta je Filipu cilj. Ja sam rekla još juče da će do kraja realitija još tri puta isti krug da se okrene. Svaka od njih će govoriti o sebi u ono što ulazi. To, ja sam svoj čovek, ja hoću sama, ja ovo, dokažite suprotno. Dokazala je ona već po hiljaditi put. Ispada sada da ja mrzim Aleksandru, apsolutno neću pričati ranije njen život kakav je bio, nego apsolutno sada u ovoj sezoni šta radi, šta pokazuje. Za mene, devojka koja dozvoli da i se tako ponižava porodica, kao što je Maja rekla da je izgovorio za njenu majku, sam za nju šta je tek sve izgovorio, za nju šta je tek sve izgovorio, pas maslo ne bi polizao, da preko svega toga prelazi i zna da će ponovo čekati sve to posle nekog vremena. Pritom, uopšte mi nisu izgledali idilično i srećno ni kada su bili u vezi. Isto kao neki baba i deda, niti njemu interesantan odnos sa njom. Nije Filip takav, ja sam sigurna da mu je interesantnije sa Majom. Ali Maja treba sada da pokaže ako ko će... Samo interesantno, sa Majom bio bi sa Majom. Po meni je Maja njemu draža. Maja, po meni je Maja njemu draža. On hoće da igra reality. To se vidi, to se zna. Još kada je ušao, šta ova devojka sebi dozvoljava? Znači, niko je apsolutno neće žaliti ni tada. Hvala, Mari. Ni sada kad se ponovo sve to bude desilo. Sam je rekao juče da... Opet neće moći da svari njenu prošlost i sve šta je čuo o njoj i ovo, a opet je sa njom. Iz kog razloga sada bi se sklonio od Maje, pa će da prođu tri nedelje, znači, budalaštine klasične. Hvala, Mićo. Komentarisala je Aleksandra da je dobila pismo kako je dobila od Majke i poruku, ali ona emocije ima koje ne može da kontroliše, koje su toliko velike da je prešla preko neke stvari. Ja sumati neću, pogrešu svoju res, neće pruvat. Pa dobro, kod je prva, svi su ovde, ne svi smo. Ove stvari su više, ove su stvari sa njene strane postale, pamtim, sinoćnu riječ Filipa Carja, sinoć je preksinoć, i jučer ne znam kada je rekao, ona je najbolja od sviju kao sve, međutim, njena prošlost nikako ne može da mi prođe.
oni su opet ušli u rizik i faktor prošlo i sad će biti raspravu u njihovoj vezi. Ako to pobjede... Jeste, rizik je, ali opet je na njima. Kažem, ali opet, da, ako gledam šta gledalci kažu, kažem, njima je ovo zanimljivije, nekako lepše gledati zato što je skladniji odnos nego ono sa vam, to su ljudi nekako kao mržnju shvatili. Ali dok će to da treba da opet bude sal uvrijedna najsrećnija na svijetu, upravo zbog te prošlosti. I da ne bude zbog toga da Aleks nekoga gleda i da Aleks svoj rad na neki način. Znači sad kaže neće pljuvat, ne sada da ode poslušam po nekim stvarima, jer nemam što ni svrhe da pričam bilo šta ona radi, ono što radi. Nije poslušala majku, nije poslušala savjete ljudi koji misle dobro, nije poslušala mene. Ja i dalje tvrdim evo, najzadnji čovjek na svijetu s kim treba da bude Filip Sad za mene. Ja gonim moje mišljenje. On ima pravo da radi šta god hoće, njen izbor, na kraju šta god hoće. Od sada već neću ušte davati nikakve komentare. Da ne bi bilo Mića, učitelj Mića, ja nju, evo vidite, mentor. Evo koliko smo ja zovem njen učitelj, da nije pošla mamo kamo ni nas. Toliko o tome koliko ja utičem ovdje na vas. Da. Tako, moja dobra volja i moje dobro mišljenje ne znači utjecaj na vas. Vi birate svoj život tako da i dame i gospodo, mislim da je krajnje vrijeme da malo lepog Miću skinete s tih nekih stvari jer vi ovdje radite sve sami. Ja samo komentarišem vaša djela. Ti se nametneš ti kad sam ja pričam one stvari koji su normalne. Si rekao da ćemo biti zajedno sa mjesec dana. Ti si rekao neki jučer, si rekao da ti odlučuješ. Ne. Ti si rekao jučer o njoj išla, samo kažem. Evo, ona je ta. Ti više nisi kriv ništa, ali ništa. Ona je dobila ovdje milion opomena, sve opovrgla, sve je zgazila, izdavala tebi uzvoli. Što se tiče mene, neće imati jednu riječ, jedno slovo bilo kakve kritike. A ti mala, ako budeš opet imala neki problem, zaobiđi moja vrata, sine, neće drugo trebati. Hvala ti, Miću. Miljana? Ja sam sinoć, kada sam ih vidjela ispred... Joj, Bože, pa ću da se poravnim sva ovdje. I u ravnom. Sineć kad sam vidjela ispred paba, ja znam koliko je Aleksandri stalo do Filipa, znam koliko je bio tužan pogled, najbitnije od svega je... I on je priđe i kao sad tu neke forice baca, ona kao nešto naravno, neće, a gleda, ovako je istopila. Darko, nisu jedini koji su volili, koji su sve i svašta izgovorili. Filip možda je izgovorio njoj za njenu porodicu, ja sam isto Zori svašta za njegovu majku izgovarala u najvećoj ljubavi kada sam ga najviše volila, da bi ga što više povredila. Da bi ga što više povredila, naravno da to ne mislimo ženi, ali znam šta će najviše da ga zaboli. Tako isto i Filip. Evo, svaka ljubav treba da ima šansu. Kada je ljubav obostrana i on je pričao kako mu je posle svega... Pa eto, izvini, ti Zola dobili hiljaditu šansu, pa evo, Bože zdravlje, mislim, upalilo za sad, mislim. I za sva vremena, nadam se. Nadam se, ajde, tako da kucnemo u drvo. Tako da, meni je najbitnije od svega, meni je najbitnije od svega da moja drugarica bude srećna, da bude zadovoljna, da bude ispunjena. Ona nije bila ona sa tužnim pogledom i kako je bila nesrećna i nezadovoljna, mogla je ona da folira vas ovde i ljude koji je ne poznaju da je srećna, da je više Filip ne zanima, da je pljunete u facu ako se pomiri sa njim. Smatram da Filip... Smatram da je Filip dobio šansu kod nje, koju ne treba više da prokocka. Ako je bude opet povredio, ja ću osuditi najstrašniji je taj postupak, komentarisat ću, ja ću joj reći da se nikada više da ne treba da je zanima u životu, a majke i očevi uz dužno poštovanje neka gledaju svoje živote i neka gledaju kada su se oni smuvali sa nekim, da li su njihovi roditelji to podržavali, nemoj da, da uskraćuju dečiju sreću, da oni posle toga ne bi bili krivi što su im deca tužna. Naprimer, sada, da, šta treba Aleksandra da uradi, najbitnije je da ona bude srećna ako je majka voli, a svaka majka voli najviše svoje dete, bitno je valjda njena sreća, a to što je Filip, Filip kao Filip, da li će da procveta ili ne, to će oni da pokažu vremenom. Svako treba da gleda sebe, tebi je tata, tebi je baka branila tatu i najstrašnije se bunila, pa ste evo već koliko godina zajedno, nema pravila. Pravilo je, znaj da nema pravila. To što ti pričaš da će neko nekog da ostavi, ako napravi dete, pa će da se švrčka i ostalo, evo posle 15 godina, 20, šta se desilo s Zvezdanu Jani? Može da bude ljubav, za ljubav nemaš garancije. Može da uspe da bude najveća ljubav, može da ne bude ništa od te ljubavi. Ja sam za to da Filip poštuje Aleksandru, da od sad da je shvatio valjda šta je uradio kada je bio sa drugim devojkama i da zaista to bude
bude prava ljubav, da ne gledamo čuda, nego da gledamo jednu lepu ljubav koja će svakog dana da se nadograđuje sve više i više. A majke nema potrebe da se sekiraju, majke neka se sekiraju, daleko bilo imaju preča posla da se sekiraju kada im se djeca bore za život. Ovi tu u realitiju oko svih ljubavi i odnosa nego bilo koja majka. Kada im je djece bolesno, daleko bilo, zato roditelji treba da se sekiraju. Kada su im djeca narkomani i ostalo, kockari kao što sam ja nekada bila, pa zato neka se sekiraju. A nemoj da se mešaju ljubavi i da se sekiraju zbog nečije ljubavi, jer... Kako, kad će da kockate i dalje razdvoje? Jer ljubav nije sekiracija. Ljubav nije sekiracija, tako je. Ne bi trebalo da bude. Pitanje za cara. Imaju preča posla zbog čega treba roditelji da se sekiraju. Daleko bilo kad je dete bolesno, a ovo zbog izbora. Da. Jel možemo...